Na zelenim površinama u gradu u toku su takozvani prolećni radovi. Ekipe zelenila javnog preduzeća Komunalac na terenu su već nekoliko dana. Trudimo se da što pre stignemo svuda. Mi, kako god se to ljudima činilo, imamo dosta zelenih površina, nekde oko 150-160 hiljada metara kvadratnih i nije to lako i jednostavno uraditi sve po kosti u jednom danu, tako da smo vrlo intenzivno na tim radovima, a uopšte su u proleće i u ovo vreme najveći radovi, najveće su aktivnosti u zelenilu. Ide sadnja onog cvetnog rasada, jedna ova sadnja već prolazi, dakle lale i sve ono što je bilo već je precvetalo. Očekujemo tokom naredne nedelje da stigne nova količina cvetnog rasada, pa se sve to sad treba zameniti, a i toga nije malo, to su nekoliko hiljada komada. Ima dovoljno mehanizacije, a od ove godine zelenilu je na raspolaganju još jedan kamion putar, kaže Tolić. Taj kamion je zgodan pošto može da vozi i ljude, a iza ima i onu tovarnu kabinu, tako da se može da preveze i ta oprema, kosačice, trimeri, cvetni rasad i sve ono što im treba. Broj radnika je tako negde, ajde da kažemo, optimalan, tako da mi svakog jutra što se tih poslova tiče imamo, odnosno svakog dana, jer svakog jutra izađe na teren, 6 ili 7 ekipa sa kosačicama, sa trimerima koje rade na košenju. Dakle, maksimalni napor, ali ipak treba neko vreme da se svuda stigne, da se savlada taj prvi, drugi talas koji je nekako najsnažniji. Posle to ide lakše, bude toplije, travel sporije raste, uskoro ćemo verovatno od ponedeljka krenuti i zalivanje. Održavanje keja Komunalac radi u saradnji sa sportskim centrom Pirot. Tolić najavljuje da ekipe od nedelje počinju i sa reobeležavanjem horizontalne signalizacije. Navodi da će se ovaj posao najpre raditi u glavnoj ulici u gradu.